Od kada je zemljotres pogodio Tursku i Siriju, odneo je skoro 40.000 života i milione ljudi ostavio bez krova nad glavom. Postavlja se pitanje koliko smo bezbedni u slučaju da našu zemlju pogodi takva prirodna katastrofa. Jedan od simbola ove nesreće je fotografija na kojoj je u devastiranom turskom gradu iz ruševina viri jedna zgrada, jedina koja je ostala netaknuta, zgrada komore inženjera građevine. Znači da ipak možemo da kažemo da je u ovom slučaju značajan ljudski faktor. Zbog nekvalitetne gradnje uhapšeni su mnogi izvođači, investitori, inženjeri u toj zemlji. A kako je kod nas? Da li možemo da se osjećamo donekle bezbedno u svojim stanovima? Priroda može da nas iznenadi, ali da li poštujemo standarde koji su postavili stručnjaci? Moji gosti su dr. Ratko Salatić, profesor građevinskog fakulteta i potpredsednik Srpskog udruženja za zemljotresno inženjerstvo iz Unije poslodavaca. Sa nama je Veselin Ražnjatović, predsednik sektora građevinske i stambene industrije. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste sa nama. Šta su seizmički propisi? Na profesora sam i mislila. Da, seizmičke propise donosi država i to su propisi koji bi trebali da obezbede minimum koji država propisuje da bi seizmički objekti bili bezbedni. I mi imamo te propise koji su napisani 60-ih, je li tako? Da, prvi propis koji je u staroj Jugoslavi donet je 64. godine privremeni propisi posle skopskog zemljotresa, a trenutno kod nas važe evrokodovi koji su usvojeni direktno, znači Evropska unija, sa nekim aneksima koji se vezuju za našu zemlju. Da li postoji nešto u tim propisima što je nama koji nismo stručni, jasno u stvari šta ti propisi podrazumevaju? A da nije isuviše stručno? Da, pa treba da kažemo da ti propisi treba da obezbede da se zgrada ne sruši pri najjačem zemljotresu koji se predviđa za tu oblast, odnosno deo teritorije gde se nalazi objekat. U smislu da se ne sruši, znači moguće su neka oštećenja, ali ne sme da dođe do rušenja konstruktivnog sistema i normalno ne sme da dođe do povređivanja. A koliko je to realno? Jeste, realno je. Jel ona fotografija nam to i pokazuje iz Turske? Pa ja sam nisam vidio tu fotografiju. A niste vidjeli, sad ćemo da vidimo da li režija ima. To je nauka, odnosno građevina je nauka koja je ozbiljna i možemo da kažemo da ako se sve ispoštuje što je rečeno, da sa velikom verovatnoćom, odnosno sa 100% verovatnoćom za zemljotres koji je predviđen. E sad, zemljotres se predviđaju geolozi koji mogu da bude, može da se desi, tako da građevinci na osnovu tih podataka projektuju zgrade koje su 100% treba da obezbede to što sam rekao. I da li su isti propisi, na primjer, u Kraljevu i u Novom Sadu, ili se isto tako gleda kakvo je područje na kojem se gradi? Da budemo jasni, država, svaka država donosi svoj propis. Dobro, jasno. Zato što država ima interes da obezbedi minimum koji treba da svaka građevina koja se napravi na nekoj teritoriji može da izdrži određeni zemljotres, da u slučaju ovakvih nekih velikih zemljotresa bi imala ograničenu štetu. Da ne bi bila velika šteta kao što je sad recimo ogromna u Turskoj. I propis važi za celu državu, a parametri se određuju od tla na kome se nalazi neki objekat. Što znači da postoji specifičnosti? Da, postoje određene razlike, da. Dobro, da li je gradnja 70-ih, 80-ih, pa da, 70-ih i 80-ih do 90-ih bila mnogo bolja nego što je gradnja danas? Ili je to uopšte moguće porediti? Pošto bi standardi trebalo da su isti, je li tako? Pa, profesor je u pravu. Znači, nakon skopskog zemljotresa, dozvali smo se pameti, da kažem, pa je to rađeno. Međutim, inače se u staroj Jugoslaviji, kako mi zovemo, bolje i kvalitetnije gradilo svakako. I ja moram pohvaliti, u zadnjih 5 godina se ipak još, da kažem, bolje ili u skladu sa tim kako se gradilo nekada. Međutim, tu više faktora određuje kvalitetnu gradnju.
Znači, prvo i osnovno, znači, geološko ispitivanje tla. To malte ne danas niko ne radi, a to je suština svega. Pa da, ali ja sam to pitala. Mi smo imali baš ženu sa Rudarskog fakulteta koja je govorila za nas i ja sam je pitala jel se rade baš to istraživanje, kaže da se radi. Postoji, zakonska obaveza postoji. Ali se u stvari, vi hoćete da mi kažete da pretpostavljate da se ne rade ili znate da se ne rade? Zakon u Srbiji je, ja mogu da kažem, odličan. Znači, vi imate tačan redosled do dobijanja građevinske dozvole, šta bi trebalo da dobro. I kad se držimo toga, verovatno bi bila šteta u slučaju nekog zemljotresa 3 ili 4 puta manje. E sad moram još da se ogradimo, ovaj zemljotres je imao zaista najveću, 7,8 Richtera. Ne bi posljedice bile ovakve, ali bile bi strašne. Vi imate zemljotres u Fukushimi, u Japanu. Japanci već 300 godina imaju problema sa zemljotresima i oni zaista ne štede na ničemu, ali isto su doživjeli i veliki broj mrtvih. Ali kod nas u zemlji, znači, tek nakon skopskog zemljotresa je počelo to ozbiljno da se primenjuje. I bio je jedan vakum, taj, da kažem, 90. godina, kada je počela bespravna gradnja. To je bilo, ma niko nije gledao zemljište, da, i mašine, kopa i kreći dalje. A ako slušamo struku, ako poslušamo ove ljude, kao što je profesor i njegove kolege sa građevinskog fakulteta, imali bi mnogo manji problem. Mi smo 97. godine počeli jedno veliko naselje u Budvi, gde je 18 godina pre toga bio katastrofalan zemljotres isto u Crnoj Gori. I dali su nam neke parametre, 60 kg armature i tako da. Mi smo se svi malo zapanjili, ali čovjek koji je projektor rekao, uradite tako. I u slučaju zemljotresa ta zgrada neće ni pući, neće ni utonuti, samo može se prevrne, ako se celo brdo prevrne. Da. A u stvari je problem što je ta vrsta gradnje skuplja, je li tako? Ne, pazite, znači, ako se poštuju propisi, nemamo nikakav problem. Pa ne, ali hoću da kažem da se poštuju propisi, to je skupo. Ako se ne poštuju propisi, o tome ne možemo da pričamo. Da. To je isto, znači, ako nema građevinsku dozvolu, neko divlja gradnja, ko je vršio kontrolu? Dobro, a ovo što sam rekla da su zgrade koje su građene pre 90-ih, odnosno u tom periodu SFRJ, mnogo kvalitetnije nego zgrade koje se danas prave. Pa ja se ne bih složio sa gospodinom. Dobro. Ako se sve poštuje, to je bezbedno. I dalje je isti standard. Pazite, menjali su se propisi, menjali su se normativi. Međutim, i jedna i druga gradnja bi trebala da izdrži ono što može da se desi na kao maksimalni zemljotres na nekom području. Bez ikakvih problema. Zato što su ti propisi isto obezbeđivali čak i veći nivo sile nego što se sad propisuje, ali da ne ulazim sad u detalje. Dobro, ali vi isto tako možete da pretpostavite da se i grade neke zgrade koje nisu po standardima. Ne. Ili ne možete da pretpostavite? Znači, ja ne mogu da komentarišem zgrade koje ne postoje. U smislu papira ne postoje. Pa ne, ali kad nam se srušila ona zgrada na Vračaru i tekako smo svi videli da postoji. Da, ali ako ćemo malo detaljnije o tome, znači nije se srušila zbog nečije, da kažem, greške, nego zbog javašluka. U smislu rađeno po projektu koji nije ni postojao. Znači neko je izmislio, radilo se, znači kontrola je bila loša. Pa dobro, ja vas razumem. Vi kažete ukoliko se poštuju svi standardi, ne može da bude bilo kakav problem. Da. Jasno mi je. I to me raduje u nadi da većina zgrada koja se danas gradi se nadam da poštuje te propise. Da li visina zgrade igra bilo kakvu ulogu u bezbednosti ili svaka zgrada može da se napravi da bude bezbedna, nije bitno koliko je visoka? Svaka zgrada, samo su veći problemi normalno kod... Dobro, ali nije problem, pošto nekad kažu najbezbednije su te niske zgrade. Pa pazite, u Japanu se grade isto blokaderi, jel tako, a tamo imamo svakodnevno zemljotrese. Da. I ti se nisu srušili usled bilo kakvih zemljotresa koji su međuvremenu desili. A gde ste sigurni kada se desi zemljotres? U kom smislu? Kada ste u zgradi, kad ste više ili kad ste niže? Nema uopšte, ni tu nema nikakve razlike. Ako se sruši zgrada, onda će svi da stradaju.
Ali ako se ne sruži zgrada, onda je sve jedno gde ste. Pa ne, zato što ste rekli da može da dođe do oštećenja, pa prosto odakle oštećenja dolaze. Ne, pa ta oštećenja su minimalna. Znači da se maltre sruši, da popucaju stakla, da tako nešto. To je ono što je dozvoljeno. Dobro, e sad mimo zemljotresa, mnogi kažu da su im zidovi recimo ispucali u novim zgradama i onda nam objasne građevinci ili ljudi koji nešto znaju o tome, kaže mora da se slegne zgrada. Je to nešto što je stvarno realno? To je nepoštovanje propisa. Prvi korak kad krenete da gradite zgradu je da ispitate zemlju na kojoj je grad. To je ovo što smo rekli s početka tog geološkog. Videli ste u Turskoj ona zgrada koja je potonula u živom snimku. Ona je potonula, nije ona pukla, ni levo ni desno. Zato što je mokro ispod, jel? Zato što je bilo tu neko ili podvodna voda ili neko jezero i to. Znači, kad se poštuje struka, ja mogu slobodno kažem, 5 puta se smanjuje opasnost i u smislu rušenja i u smislu ljudskih života i svega. Ali morate da poštujete struku. Znači da krenete od ispitivanja tla i da poštujete projekat koji je neko potpisao. Sad, kod nas je vrlo važno i da to neki nadzor isprati. E, zato sam htjela da kažem, je li nadzor tu jedan od bitnih faktora? Jako bitno. I da li ste na to mislili kad ste rekli da u poslednjih 5 godina se više poštuje, da li to znači da u stvari se veći nadzor vrši u poslednjih 5 godina? Pa, na ozbiljnim građevinama. Vi znate, u Beogradu sad imate niču zgrade na svoje strane, ali imate 5-6 mega projekata tipa Beograd na vodi, ne znam, A-blok, Savada i tako dalje. Tu se zaista poštuje sve ono što je predviđeno. A sad što kažu, evo, gde se ja ne slažem sa kolegom, to je, imali smo zemljotres u Kraljevu 2008-2009. To su zgrade uglavnom popadale od 90 ili od 80-ih pa na ovamo. One stare zgrade koje su rađene, da kažem, u onoj Jugoslaviji, su uglavnom pretekle. Bilo je tu isto pukotina, ali ne tako da bude... Šta nam je zemljotres u Kraljevu rekao? Pa u zemljotresu Kraljevu je opet rekao da ono što se nije ispoštovalo po zakonu, da je vrlo problematično izdržalo zemljotres. Tako da imamo nadziđivanja, imamo rekonstrukcije. Sve to na neki način slabi sam objekat. Ja bih rekao nešto što pričam i studentima, to je u stvari rečenica od čuvenog profesora akademika Đorđa Lazarevića koji je rekao, zemljotres je najbolji građevinski inspektor. On znači za vrlo kratko vreme ustanovi na velikom broju zgrada kako su urađeni. I tu se odmah vidi da li je stvar koncepta projektanja, da li je stvar izvođenja, da li je stvar geologije ili nečak. Znači, bukvalno može vrlo lako da se uoči zbog čega je došlo. Da, meni je neverovatno da u jakom zemljotresu zgrade opstanu, ali evo vi mi sada kažete da je to vrlo moguće. Pa pazite, to se računa. Znači, vi računate na najveći zemljotres. I onda kad se to sračuna, dobije se tačno šta može da izdrži i šta treba, na koji način da se izvede da bi to, pričamo prvo o projektu, normalno posle da izvođač u potpunosti to ispoštuje, i znači nikakvih nema za zemljotres koji je predviđen. Pazite, vi nikad ne možete sa sigurnošću 100% da kažete bit će maksimalni zemljotres toliki. Ali iskustvo i da kažem i meranja koje se sprovode mogu sa velikom verovatnoćom da kažu koji je to maksimalni zemljotres za bilo koje područje na zemlji. Kad kažem zemlji, mislim na zemlji na kugli. Šta... Koji su početni koraci kad vi hoćete da gradite zgradu? Je li početni korak istraživanje tla? Tako je. To je prvi korak. Koje vi kao investitor tražite da vam se uradi? Ili je to već urađeno za urbane... Ne. Dobro? Vi kad dobijete informaciju o lokaciji, krenete u proceduru dobijanja građevinske dozvole, prva stavka piše ispitati tlo. Je li vi, evo recimo i u Beogradu, imate najmanje 20 vrsta pod tla, da kažem. Imate gde je podvodno, ima gde su podzemne vode, imate les, imate, ja nisam toliko stručan kao profesor, ali mogu da vam kažem da kad se dobro to ispita i kad vi naručite projekat od ozbiljne kuće i imate ozbiljan nadzor, 90% sigurnosti je tu. Dobro, i posle toga? Posle toga je samo pitanje da li ćete vi ono što je napisano, da li ćete vi ispoštovati to do kraja? Nije to velika neka materijalna razlika.
Kako nije? Uvek, a što onda to ne rade ljudi? Pa, zato što evo vi imate sada, vidite, ove rast cena nekretnina u Beogradu, enormni. Zgrade niču na sve strane. To je samo daj, brzo, daj, što pre da prodamo, pa idemo dalje. E, tu dolazi do grešaka. Inače, kogod je uradio zgradu solidno i prema projektu i ko je ispoštovao struku. Ja stalno to pričam. Ispoštujmo struku. Znači, ako su inženjeri rekli to i to, i ako nadzor kaže to i to, mi maltene nemamo problema. A vi zgradu odlupam od 100 do 3000 kvadrata. Da. 30 eura je razlika u tome da ste stavili 15 kila gvožđa više i 2 džaka cementa više po kvadratu. Pa nije to dramatično u odnosu na 3000 eura koliko je prodana cena. Pa nije dramatično, ali vi mislite da nije reč o finansijskom momentu? Pa ima ga, recimo sad, ajde, da, ako ćemo da idemo u detalje, imate vi da čovjek sve lepo isprojektuje i sve investitor kaže jeste, uradi to, pa ovaj dođe na gradilištu, pa odnese mreže na drugo gradilište ili gvožđe. Zato je pozicija nadzora, institucija nadzora je vrlo važno. Da pre betoniranja ploče dođe nadzor koji kaže aha, rekli smo ovo, pogleda papire, nisi stavio jednu mrežu. Mi smo imali situaciju u Budvi, stalno se vraćam na nju, jer to je najveće naselje koje smo mi gradili, gde su nam na svakoj ploči vadili kocke. Znači, izvadi se kocka iz betona i odnese na građevinski fakultet u Podgoricu. Vi ste dužni da ostvarite 300, zna kolega, kvalitet betona. Naša svaka kocka je bila 320, 317, 330. Nijedna nije bila ni blizu 300. Znači jača. Dobro. I dobili smo ručak od tog investitora. Svi je izvodio i radnike i poslovođe nas. Jel se to dešava i kod nas? Da dođu i da vam nose na građevinski fakultet? Naravno. Znači, postoje obavez, u zavisnosti od količine ugrađenog betona, da se izvrše odgovarajući ispitivanja. Drugo, iz fabrike betona se proverava taj beton koji dolazi. Tako da, sistem je zamišljen, da kažem, vrlo, vrlo dobro i normalno... Zamišljen? Pa ne zamišljen, nego napisan, da budem precizniji. Napisan je dobro. E sad je na nama i pre svega na investitoru koliko to hoće da ispoštuje, a normalno... Ali ja mislim da ljudi nisu ni svesni u stvari šta rade. Pa ne može to niko da vidi, jer kada se useli, on ne zna znači šta je urađen. Ne, hoću da kažem da čak ni investitor nije svestan kakvu štetu može da napravi, jer sigurno je niko ne pravi svesno. Jer razmišljama neće nikad se desiti zemljotres, šta ima veze. Ako angažuje pravi nadzor, on nema razloga da se sekira. Znači, ako nadzor ispred investitora prati gradilište, investitor ne mora da misli. Zašto je ovako kad se desi neko zemljotres? Zato što se retko javljaju zemljotresi. Pa zato i kažem. I to je izuzetno opterećenje koje se u principu u veku konstrukcije koje se sad smanjuju sa 100 godina na 50 zato što se promeni namena, ne u smislu zato što ne može da postoji više, ne desi nikad zemljotres. I onda je, da kažem, skupo možda da se pravi taj zemljotres, da se pravi objekat koji je otporan na zemljotres. Međutim, to zakon ne poznaje, ni propis. Ne, logično. To je samo nečija odluka ili kad radi u sobstvenoj režiji šta će da uradi. Mi imamo dosta i individualne zgrade koje se rade samostalno. Znači, bez nekog nadzora i tako. Ma i imamo da žive ljudi u objektima koji nisu dobili upotrebnu dozvolu. Imamo mi svašta nešto što ne bi trebalo, je li tako? Videli ste sad u Turskoj. Do sada je 136, valjda, njih investitora, inženjera i to uhapšeno. Znači, nisu oni njih slučajno digli. Znači, nisu poštovali ono što je zacrtano. Pretpostavljam da je u Turskoj, jer kod njih je zemljotres bio profesor i pre... Bio je 99, isto katastrofalno, tako da oni imaju iskustvo i ista je priča bila. Znači, onako kako se po ovim slikama vidi, znači, tu nisu se srušili elementi, to se raspao beton. Kao da je miniran. Znači, a to samo znači da je vrlo loš kvalitet. A loš je kvalitet ako ima mnogo malo količinu u cementu. I poznato je da se, da kažem, tamo, pogotovo u Turskoj, imaju problem sa tim da se krade materijal. Tako da, to je nešto što nisu uspeli da savladaju i ovo je posledica toga. Oni isto imaju propise koji treba da se ispoštuju. Tako da imamo svega. Zakoni su odlični,
Mi imamo, zaista ne znam što profesor sedi, jedan od najboljih građevinskih fakulteta u regionu, možda i u celoj jugoistočnoj Evropi. I ako slušamo njih, mi nemamo mnogo razloga za sekiranje. Pa da, nego mi pričamo o tome što imamo mnoge koji ih ne slušaju. Da. To je problem. Pazite, jeste građevinski fakultet, ali i svi građevinski inženjeri koji sad dobijaju licencu i oni imaju obavezu, odnosno oni su obučeni da isprojektuju zgradu tako da bude bezbedna u seizmičkom području. S obzirom da je Srbija seizmičko područje, onda je to... Pa smo mi bezbedni. Ako ste sigurni u investitora kod koga kupujete, onda jeste. Pa to ste mi sad... Da li nam je bezbedno područje? Ako živite u Novom Beogradu, onim starim zgradama, bezbedni ste. A ako živim u novim zgradama... A gde? Pa ne znam, na primjer, u gradu, u starom gradu. Pa trebalo bi. Trebalo bi. Ali vidite, ovo je stvarno bilo katastrofa. Znači, i da se gradilo po svim najboljim propisima, ovdje bi bilo, ali naravno bilo bi... Bilo bi 80% manje i rušenja. Pa tako je. Pazite, najgore su ljudski životi. Sve to može ponovo da se popravi, sruši, napravi novo. Pa ne, naravno, neki ljudi su bili u tim zgradama kad se to desilo. Ja ne znam, ne sećam se za mog života da je bio ovakav zemljotres. S ovakvim posljedicama. Pa da, ja ni ne znam kad je bio veliki poslednji zemljotres, tako... Mi smo ovde na teritoriji bivše Jugoslavije imali tri. Sećate se, Skoplje, Banja Luka, pa Crna Gora. Podgorica. Ne Podgorica, Boga mi je više stradalo Primorje. Ali ne, imali smo i Podgoricu 79. 79. je bilo više Primorje stradalo nego Podgorica. Stvarno? Da, da, Ulcinj, bar, hotel Avala u Budvi, hotel Agava u Ulcinju i tako. Ali stradalo je dosta. Pa deo Jadranske magistrale se bio srušio u more. Ali zato vam kažem... Nakon toga je Crna Gora uvela dosta stroge propise. Ali ti propise ljudi zaborave brzo. Znate vi da mi imamo kratko pamćenje? Znam. Evo, sad svi pričaju zemljotresu i sljedećih 15 godina ima se gradi i koliko ne treba. Ali brzo se... Pa da, ali mi kao kupci potencijalnih stanova, niko od nas ne razmišlja kad kupuje zgradu. Prvo, ja ne znam kako ću da znam da li je kvalitetna gradnja ili nije, jer ne znam ništa o tome. A drugo, ne razmišljam... da nije bezbedno. Prosto, mislim, ljudima to i ne treba da pada na pamet, jel' tako? To bi trebalo da je već rešeno negde drugo pre nego što se ja uselim u tu neku zgradu. Pa pazite, znači, svi koji grade ovde imaju obavezu prema državi i oni su u prekršaju velikom ako ne rade. I logično je da kupac nove zgrade podrazumeva da je investitor i angažovao takvog izvođača i projektanta koji poštuju sve to. To je sve, da kažem, u redu. Pa da, ali evo, ja ne znam kad smo vi... Evo, vrlo jednostavan primjer. Znači, je li zabranjeno da se prođe kroz crveno svetlo? Jes. Jer dešava se da neko prođe kroz crveno? Pa znam, ali koliko je zgrada useljenih koji su, recimo, izgrađeni nelegalno i bez dozvola i mimo propisa srušeni? Evo, ja ne znam. Je li jedna zgrada srušena? Pa dobro, to nije pitanje za nas. Pa ne, ali ja samo hoću da vam kažem da je to i mnogo teško da uradite kad se nešto desi, kad je već završena stvar, kad su ljudi ušli u stanove i vi sad treba da im kažete ne, vi se sad svi iselite i ove zgrade više nema. Dobro, ali problem je kako je uopšte napravljena ta zgrada. Tako je, ali hoću da kažem da se u prošlosti to sigurno dešavalo. Znate, zadnji korak, da vam kažem, što će i gledalci razumeti, zadnji korak pre nego što bi trebalo da uđete u zgradu, to je da... Da, upotrebna dozvola. Jeste, to sam pomenuo. Ona ne može da bude ako neko iz nadzora, neki inženjer ozbiljan, ne stavi svoj pečat, svoju licencu i kaže da, to je urađeno kako je projektovano. E sad, da je to tako bilo u Turskoj, ne bi ovih 136 bilo u zatvoru, a bit će i 1360, to garantujem. Da, oni će ispitati koja zgrada, zašto jedan red padne, a druga zgrada viri i ništa. Nije se pomerila iz... Da. To je samo, kažem, vrlo je retoričko je pitanje šta bi bilo kad bi bilo. Ali da treba uvesti red i uvodi se red. To mene raduje da se uvodi red, da se sada zaista više zabranjena je nelegalna gradnja i vidim da se to poštuje i to me raduje. Evo, a mene brine što je još jedan zemljotres u Rumuniji pre 15 minuta. Znači, to je četvrti od jutros, je li tako? A koji je intenzitet? Sad ćemo da... 5,7.
to je jak zemljotres. Da, to je. Oko 2.20 u Rumuniji, 20 km od grada Targa živu, isto gde se desio jučerašnji oko 4. Prema prvim informacijama, jačina ovog posljednjeg zemljotresa je 5,8. Građani širom Srbije se javljaju da se prilično ljuljalo u zgradama. U Svilajncu kažu da se sada osjetio jače nego juče, oko 16 sati kada se desio onaj prvi juče udar. Šta je možemo... Bilo što da pretpostavimo. U kom smislu? Pa u smislu, jel znamo da li će da bude ih još? Ja sam građevinske struke, a ne geolog, međutim, iz iskustva, znači, vidi se da je u jednom širom području se dešavaju zemljotresi, bilo je u Hrvatskoj, oko Siska, je li tako? Bilo je u Grčkoj, Kraljevu, Turskoj, Rumuniji, sve u jednom kratkom periodu, što znači da postoji aktivnost u ovom mediteranskom delu i ona će verovatno potrajati neko vreme. Pre svega, i ako se smiruje, potrajaće, a ako još ima dodatnih nekih jačih potresa, onda će još duže trajati. Valjda su nam zgrade bezbedne. Malo da ne plašimo ljude. Da, pa dobro. Valjda će nas ti najjači udari za obić. Da, pa sad ćemo da vidimo, ja mislim da Danica ima baš sagovornika koji će nam reći šta nas čeka, odnosno koja su predviđanja. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti danas. Hvala vam.